Ćao ljudi, dobrodošli nazad u još jedan video. Danas pričamo o mojim omiljenim paletama iz Sephore i bit će ih puno, ovo je samo pola. Htela sam da podelim sa vama najisplativije i najpraktičnije palete iz Sephore koje ja volim sa najboljim odabirom boja. Ovaj video jeste u neku ruku subjektivan zato što ono što se meni sviđa se možda neće svidjeti vama, ali se nadam da će vam pomoći da odaberete pravu paletu za vas. Idemo. Prva paleta će biti paleta za konturisanje, pošto nisam mislila da ovo bude isključivo video sa paletama za oči samo, nego generalno palete koje volim. I ono što imaju uglavnom svi šminkeri jeste Kat Von D Beauty Shade and Light paleta za konturisanje, koja izgleda ovako. Ono što želim da kažem jeste da je jedna od najboljih paleta za konturisanje koje sam ja ikada koristila i da je super za profesionalni rad. Znači, ukoliko ste profesionalni šminkeri, trebaju vam više različitih varijanti. Što se tiče boja za konturisanje i boja za setovanje šminke, ova paleta ima 3 nijanse za konturisanje i 3 nijanse za, da kažem, highlightovanje, ali ne u smislu šljašteći highlight, nego ovaj matte highlight koji ja koristim za setovanje. U odnosu na druge koje sam ja probala sam mnoge, ova se blenda jako lako i nećete nikad imati onaj utisak prljavih obraza, da se tako izrazim, gde se konture samo nekako čudno zalepe za obraz i onda tu tako stoje i kad blendate ništa se ne desi, nego samo postoje tako. Tako da ova se jako lepo blenda. Blenda se super i kad imate ten koji nije setovan, znači direktno preko tečnog pudara, a blenda se savršeno i kad setujete ten. Tako da definitivno imate sve moje preporuke. Ja ovu koristim konstantno, znači ne postoji mušterija koju sam našminkala, a koja nije imala ovo na licu. Sam dizajn pakovanja je prelep, tako da svi znate da jako volim Kat Von D Beauty, tako da je ovo moralo da se nađe kao prvi proizvod. Ova paleta koju ću vam sad pokazati je nešto što je savršeno za sve. To je Urban Decay Naked Heat paleta i ona je savršena za sve koji vole ove crvenkaste, narandžaste tonove, znači ono što je trenutno, da kažem, popularno. Ono što ja volim kod ove palete jeste što imate apsolutno dovoljan broj mat nijansi. Znači, nemate samo šimer, imate i par mat nijansi koje su savršene za kreiranje smoky looka, za kreiranje bukvalno bilo kakvog looka. I s te strane mi je ona super zato što mogu da ponesem samo ovo, recimo kad idem na odmor, i da mi to bude dovoljno. Jeste da su sve prilično u tom brown narandžastom koloritu, ali uglavnom je većini to dovoljno. Tako da ukoliko ste osoba koja voli da nosi šminku tog tipa, koja ne voli previše šarene boje, ovo je sve što vam treba, verujte mi, zato što se boje prelepe šimer nijanse koje stoje apsolutno svima. Znači, ja ne znam osobu koje ne stoje ove boje. Šminkala sam toliko ljudi sa njom, prosto svima izgleda jako lepo na očima. Nebitno da li imate brown oči, ako imate plave oči ili zelene, ovo je sve za vas, verujte mi. Tako da, to je nešto što bih preporučila ljudima koji se ili ne šminkaju puno, a vole ove tonove, onda vam treba samo ovo, ne treba vam u suštini ništa više preko toga. Ili ljudima koji vole da se šminkaju, vole sve boje, ali žele da u jednoj paleti imaju tonu nekih, da kažem, toplijih tonova, koji su onako brown narandžasti i super je za profesionalni rad. Born to Run je relativno nova paleta. Ne znam da li ste imali prilike da je probate, vidite, ali je definitivno nešto na što treba obratiti pažnju. Unutra izgleda ovako. Već sam uspela da zaronim svoje nokte u crnu senku. Ova paleta je osmišljena tako da u jednom pakovanju imate sve što vam treba. Znači, da bude savršena za putovanje, recimo. Da ne nosite 16 paleti, recimo jednu šarenu, jednu neutralnu, jednu sa ovim plavim bojama, nego da imate sve u jednoj paleti. I mislim da su jako dobro, u stvari, odradili sve.
Zato što imate ove klasične koje se sad nose toplije tonove, imate ove ljubičaste rozikaste nijanse, imate i ove zelenkaste, imate dovoljno mat brown nijansi da odradite neki klasičan look tipa smokey eyes. Tako da imate bukvalno sve. Ono što ja volim jeste da ova senka, Still Shot, može da se koristi kao rumenilo, a ovo, Breakaway, ovo senka, može da se koristi kao highlighter. Tako da vi bukvalno u ovoj paleti imate sve. Ja ću isprobati tako što ću na svoje letovanje nositi samo ovo i vidjet ćemo da li ću uspeti da odradim sve što želim, ali mislim da definitivno hoću. Ovo je kultna paleta koju svi make-up junkie imaju, paleta koju su svi morali da imaju. Prosto nešto što nije toliko mega novo, drugačije, ultra kvalitetno, prosto je bilo nešto što smo svi hteli da imamo. A to je Too Faced Semi-Sweet Chocolate Bar. Originalni chocolate bar se meni nije svidao. Ovo, sve. Molim vas, nemojte da vozite. Svi već jako dobro znate kako izgleda ova paleta. Ja moju imam već 4 ili 3 godine i nije mrdnulo. U suštini, osim što mi je pala i pokvario se ovaj magnetni poklopac. Pljunula sam u kameru. Što se tiče samih senki i njihovog kvaliteta, trenutno nije nešto što je najbolje na tržištu, definitivno, ali mislim da je nešto što je savršeno, ali savršeno za prosječnog korisnika. Znači, ako vi volite da se šminkate, ali niste previše sad nešto opsednuti šminkom, želite da imate jednu paletu koja ima i tople i hladne brown nijanse, ne volite ništa van tih nekih brownkastih boja, ovo je super. Ima ovu plavu koju, eto, kao možda nekad iskoristite, možda ne, ali je super, zato što ima i ovu svetlu krem nijansu koja je super za setovanje ispod oka, cijelo oko, ima crnu nijansu, ima tople brown, ima hladne brown, tamne brown, svetle brown. Tako da je ovo nešto što ne koristim više često, nažalost, zato što sam sad preplavljena paletama, ali mi je definitivno jedna od najboljih stvari koja se desila make-up industriji u to vreme, u smislu da je stvarno bilo zanimljivo videti različite tonove jedne boje. U smislu da ste imali i hladne, i tople, i svetle, i tamne, sve u jednoj paleti. I mislim da su oni prilično prvi bili u tome da odrade takvu stvar. Kasnije je bilo puno tih varijanti. Imajte na umu da ova paleta postoji jako dugo, možda čak 5-6 godina, ne znam. I prosto je nešto što je više kultni proizvod nego što je super najbolji proizvod na svetu. Prosto nešto što meni budi super neke uspomene sa početka mog šminkanja. Jedna od prvih skupljih paleta koje sam ja kupila, bukvalno prva paleta, ako ne računamo one male Essence, Catrice i tako te paletice mini, sa tipa 4 ili 3 senkica, prva ozbiljna paleta koju sam ja kupila jeste ova. Nešto što ću, nadam se, čuvati ceo svoj život, zato što želim da me podsjeti na moj početak i ono, stay humble i tako to. I ovako izgleda unutra. Mislim da se vidi, mislim da se vidi da je prva, zato što je jako voljena, jako korišćena, ali ne samo zato što je bila prva. Slik palete su savršene. Znači, kao kod većine paleta, imat ćete par boja koje su savršeno pigmentovane, savršeno se blendaju i onda ćete imati par boja koje su okej. To se dešava sa svim, verujte mi, sa svim paletama, i Anastasia Beverly Hills ima neke nijanse koje se prosto ne znam čemu služe. Slik palete imaju senke koje se blendaju super, pigmentacija je sasvim solidna, čak i za neki početak profesionalnog šminkanja. Shimmer senke su prelepe.
se slik nije prodavao u Srbiji nigde, tako da sam morala da naručim sa sajta, ali sam ovo htela da uvrstim u ovaj video zato što sad znam da slik postoji u Sephori, što je prelepo i nadam se da svi znate koliko dobre palete imaju. Svi vi koji tek krećete sa šminkom i kojima je prosto skupo da kupe, ne znam, Huda paletu ili nešto tako, verujte mi, slik palete i generalno Sephorine palete, ona Mixology i tako to, su savršene za tu cenu. Biće vam super da naučite da blendate, da naučite da radite sa malo drugačijim bojama, prosto su super za to i stvarno sve preporuke jer su i cene apsolutno savršene. Sledeća paleta je moja ljubav, koju ne koristim uopšte dovoljno, što više stoji mi izložena na polici, zato što je prelepa. Jeste Kat Von D Beauty Saint and Sinner. Da li vi vidite koliko je ovo lepo? Prelepo. Ja ne znam, dizajn njenih proizvoda je prosto nešto što niko drugi nije uspeo da odradi na takav način. Možda je to zato što sam ja kao malo got u duši, ali ne znam kako da objasnim kako se osjećam povodom dizajna Kat Von D Beauty proizvoda. Senke su prelepe, stvarno prelepe, znači imate ovu stranu koja je kao sinner, šareno je, kako nas prosječan Srbin vidi nas šarene ljude. Ja se izvinjavam ako se neko pronađe u ovom, ali prosto previše istina. I imate Saint, tu su onako neke malo neutralnije boje. Stvar oko ove palete koja je izdvaja od drugih jeste njen dizajn, koji je prelep, ali jako nezgrapan. Znači, jako je teško smestiti je u neku smislenu priču sa drugim paletama. I definitivno nije paleta koju kupujete ako vam treba sve u jednoj paleti. Ovo je paleta koju kupujete zato što ste kolekcionar, zato što ste kupili paletu zbog ove zelene i zato što volite neki brend. Znači, to ne kupujete da biste imali sve u jednoj, nego prosto zbog ovog doživljaja koji nemate sa drugim paletama. Između ostalog, nema dovoljno mat nijansi da biste mogli da radite tonu nekih lukova samo sa ovom paletom, ali ima zanimljive teksture i generalno je jako lepa na dodir, jako lepo se blendaju. Ovo je nešto što je meni više neki izložbeni primer šminke, iako je šminka unutra sama po sebi dobra, više mi stoji na polici zato što prosto obožavam ovu paletu. Ali recimo kad znam da mi treba lime green boja, ja ću uvek uzeti ovu paletu i ovu nijansu i ove sive ovde su jako specifične boje. Znači nisu identične kao sve metalik sive, prosto su drugačije i jako je lepo raditi sa njima i jako je lepo posjedovati ovo. Tako da znam da je više nema i znam da je limited edition, ali sam htela da je ubacim zato što je mnogo volim. Poslednja, ne i najgora, ne i najmanje voljena paleta, nikako, jeste Huda Beauty Desert Dusk paleta. Ovo je nešto što je kod nas malo skuplje, svesna sam toga. Bilo je dosta podeljenih mišljenja oko palete, mnogima se ne sviđa, većini se sviđa. Znači, izgleda ovako. I ovo je paleta koja ima senke, to je teksturu senki, koju ja nisam našla nigde u nekoj drugoj paleti tog tipa. A to su ove ovde, duohrom senke, ne ove nije, nego ove. Odradit ću ponovo mini video, ovo sam rekla već 6. put. Ide video. Ono što volim kod senki jeste da su jako pigmentovane, truse se, tako da morate da naučite da radite sa njima, ali jako lepo izgledaju na oko. Znači, ja danas u ovom luku imam 3 senke iz ove palete i prosto možete da odradite i neke jako prirodne lukove sa njom, a možete i da budete full Instagram make-up artist. Ove duohrom senke se nanose super prstima, ali isto tako i bilo kakvom
četkicom koja je sintetička, znači malo tvrđa, savršeno će naneti svakako, tako da nemojte da brinete zato što kao morate da koristite prste, ne morate. Ono što je prelepo kod ove palete jeste što ima i ove ljubičaste nijanse, i crvene nijanse, i ove neutralne nijanse, i stvarno možete da dobijete taj neki sunset look, da kažem. Nažalost mi nije tu PR kutija, htela sam i nju da pokažem, ali ona je ostala u Nišu. Ja sam ovu paletu dobila pre nego što je bila u Sephori, sa sve peskom iz Dubaja, hvala Huda. I isprobavala sam je i znam da je cena možda previsoka, ali ukoliko ste make-up junkie, ukoliko volite palete sa senkama, ovo je stvarno nešto što je lepo. Znači nešto što izgleda lepo na očima, ima lep kolorit, generalno je lepa paleta i ja je jako često koristim, jer znam da ste me mnogi pitali da li bi je kupila sama, da je nisam dobila u PR paketu. Gledajući koliko sam je puta iskoristila, i na sebi, i na mušterijama, verovatno da. Sad, verovatno bi mi zasmetalo što bih morala da dam toliko para, ali kao i uvek dala bih toliko para i onda bih posle kući kukala 2 dana i onda bi se 6 dana šminkala i shvatila da je to u stvari bila dobra investicija u moju lepotu. Šalim se, nadam se da shvatate moj sarkazam. Tako da, stvarno mi se sviđa, ne znam zašto svi hejtuju, trusi se, ja generalno sam navikla na to da se senke truse zato što volim da bude full pigmentacija i onda sve to napakujem na oči kao nenormalna, zato nikad ne radim ten pre očiju. Ali ako ste neko ko voli prirodni izgled i voli da radi ten pa oči, možda ćete imati problema sa ovim. Tako da prosto morate samo da naučite kako da radite sa određenim senkama da biste izvukli maksimum iz njih, čak i kad nisu možda najbolje, ali ja ovu stvarno volim. I to bi bilo to za ovaj video. To su palete koje ja volim, palete koje meni odgovaraju, koje ja koristim sa svojim mušterijama, na sebi. Ukoliko želite tutorial sa nekom od navedenih Ukoliko želite tutorial sa nekom od ovih paleta, napišite mi u komentaru i vidjet ću da vam odradim onaj fazon kao 3 luka sa jednom paletom, da biste vidjeli kako maksimalno da iskoristite senke iz paleta. I naravno, ukoliko vam se ovo sviđa, molim vas lajkujte video zato što mi pomaže puno i ukoliko želite da gledate još ovakvih, pretplatite se na kanal. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!